Maj je okićeno drvo koje se nekada postavljalo na ulici i bilo je to stecište omladine na igranci. Ovaj običaj je vezan za prvomajski praznik jer se postavljao uoči 1. maja, tačnije noću 30. aprila, a kao simbol dolaska proleća, radosti života, a posebno da devojke budu lepe, vitke i zdrave kao drvo. Nekada je tako okićenih drva bilo skoro u svakoj ulici u Staroj Pazovi. Danas je to već pomalo zaboravljeni običaj. Dragica Turanja je došla iz Golubinaca, u Golubincima to nije bilo, nego u Staroj Pazovi. Sećam se sa Mišom, sam išla od maja do maja da ja to vidim. Meni se to jako sviđalo, što se mnogo narod okupljao, što se veselilo, što je igralo se, lepo bilo. Ali sad prvi put učestvujem u ovome kićenju i podizanju maja. Eto. Znači, vi se sećate samo onog drveta i čega još? Da. Pa lepo, kako su se družili, muzika. To, ja sam prvi put onda i slovačku muziku slušala, dotle nisam slušala slovačku muziku. I zavolela sam i ja volim, od kako sam došla, ja volim igrati, pevati na slovačkom, sve to volim. Da. Eto, danas ćete se upoznati i šta se sve to radilo i učestvovati u stvari u svemu ovome. Da, hoću učestvovati i učestvujem i sviđa mi se jako kako se to radi. I naravno doći će ti kada bude igranka. Igranje, da, hoću, doći ću i tada. I ja sam za veselje, za druženje, za upoznavanje i tako. Da ne bi zaboravili na ovaj običaj Slovaka, Udruženje žena Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik, koje se bavi očuvanjem i negovanjem starih običaja, u ponedeljak je posle decenijske pauze ponovo postavilo maj. Inače, drvo su nekada kitili zelenim grančicama i šarenim ukrasnim krep papirima devojke, dok su mladiću morali da nađu dobro drvo, da ga podignu i paze kako ne bi do jutra bilo srušeno. Kada je maj podignut, ceo mesec, maj, vikendom su pored njega organizovane igranke. Inače, maj kao kulturni događaj srećemo već u antičko vreme kao simbol zaštite od zlih duhova i bolesti. Kasnije je tek dobio današnji značaj, vesela igranka. A kada će igranka biti? Ovog maja u dvorištu Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik saznaćete na vreme.